Pravite se nama gingerbread kućice. Kao po običaju, ova tri musketara su se sastali i odlučila da rade neku zajedničku aktivnost. Pa se Jana setila da joj su u fioci kisele ove tri gingerbread kućice i da bi stvarno bilo vreme da ih konačno napravimo. Bitno je da sam ja vama snimio uputstvo, ali mi da ih pratimo nikada. Odmah na početku nalazimo na prvi problem, a to je da ovaj jestivi lepak jednostavno ne želi da izađe iz ove tube. Nije ni čudo kada mu je rok istekao pre 2 meseca. Da li je Tuna upravo pojela deo svoje kućice? Pravit ćemo se da nije i svu svoju preostalu snagu usmeravamo na građenje iste. Još jedna jako dobra stvar kod gingerbread kućice jeste što je sve jestivo, tako da šta god da zeznete, poližite ili ipak malo gricnite. Ovdje sada gledamo mene kako se ja i dalje mučim da istisnem lepak iz ove tube i tamo kada smo pomislili da smo došli do kraja građenja ove kućice, shvatili smo da nam krov nije sastavljen. Molim! Mislim kako kome, meni za sada super ide. Dok se u isto vrijeme kod Jane desio mali zemljotres. I konačno prelazimo na ukrašavanje kućice. Tu svako ima neku svoju tehniku i zamisao. Inače, ako se sećate onog dela kada je Uno nešto pojela, to su bili Janini i njeni odžaci. Mada kada vidim kako je moj grdno ispao, bolje da je i moj pojela. Ja sam inače ovo ukrašavanje jako ozbiljno shvatio, tako da pazite, vidite pokrete, tu preciznost, tu ukrašavanje, tu eleganciju. Una za to vrijeme pravi lampione, a također je zaboravila i da diše. I taman kada je počelo sve ovo malo da nas mara, završili smo kućice. Sada je vrijeme na vas. Glasite u komentarima čije vam se najviše dopada. Evo moje, zatim sledi Janina i na kraju Unina, koja nije baš dugo potrela jer se nekom magijom odmah raspala. Zašto se sada ljuti na mene? A pošto smo mi jako dobri drugari, odmah smo se sa njom solidarisali i ne brinite, sve smo na kraju porili jer su ove kućice preukusne. Zaprati za još.